Još jedan dan ostao je do proglašenja Novog Sada za evropsku prestonicu kulture. Uz poštovanje svih protivepidemijskih mera, sutra će svečano biti otvorena godina evropske prestonice kulture u okviru programskog Luka Doček. Da li je sve spremno za sutra, proverit ćemo odmah. Naša ekipa je u centru grada. Milana, kako teku pripreme? Da, možemo da kažemo da se one poslednje pripreme, pa evo, u samom finišu su. Naravno, kao što si rekla, i u najavi ono što je najvažnije jeste, shodno trenutnoj epidemiološkoj situaciji, poštovanje apsolutno svih mera, a na to je i danas ukazao gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Evo, predlažem da poslušamo na šta je on stavio akcenat. Nažalost, neke stvari koje ne zavise od nas ili ne možemo potpuno da iskontrolišemo, a tiču se epidemiološke situacije, su nas uslovile da se redukuje broj događaja i da se redukuje broj gostiju. Doneli smo odluku da se redukuje broj posetilaca, da može biti samo 50% popunjenost tih prostora, dvorana, gde će se održati ovi koncerti, plus da ulazite na zeleni sertifikat ili priznajemo antigenski test. Najlakše bilo sad smo sve otkazali, ali ljudi, to se jednom dešava u životu, da ste evropska predstavnica kulture, to moramo da to organizujemo pod striktnim uslovima. Jeste, kao što čujete, mi se nalazimo na ribljoj pijaci gde je zagrevanje za doček Srpske nove godine, odnosno pravoslavne nove godine i zvanično proglašenje Novog Sada za evropsku prestonicu kulture počelo, a detaljnije o programima večeras i sutra sa Galom Gajin Milutinović. Gala, dobro večer. Dobro večer i vama. Evo, počeli smo. Možemo da kažemo slobodno, nastavili smo taj slavljenički duh od 31. i 1. I prazničnu atmosferu. Tako. Šta nam se očekuje danas i na kojim lokacijama? Znači, danas se dešavaju warm-up koncerti na 5 lokacija u gradu. Evo, upravo mislim da kreće koncert grupe Jal, Josip Alisac. Nakon njih na ovom mestu kreće i GIF i onda možemo da posetimo prolaz kod pošte, možemo da posetimo New York, Hotel Vojvodinu, Zmajovenu ulicu i prolaz kod Bulevar Buksa, jer će se tamo održavati koncerti novosadskih bendova. Nakon toga, sutra nam je spektakl u Novom Sadu, u 20:22 gledat ćemo Zeniteum 2022, Dragana Šivadinova, na Bulevaru Mihajla Pupina. Imaćemo priliku da pratimo i ceremoniju uručenja titula Evropske predstavnice kulture u SNB-u, ali će to gledalci ipak morati da prate na RTV-u, na prvom programu, kao i na drugom programu RTS-a. Otvorit ćemo i svečanu izložbu Vreme i Vaseljena, autora Dušana Jovovića i Aleksandra Petrovića. Novi Sad sutra postaje Evropska predstavnica kulture. Veselo je, Gala. Ne možemo, čuli smo i gradonačelnika, upozorio je na poštovanje epidemioloških mera. Na koji način ćete se vi pridržavati s obzirom na to da su, čini mi se, svi programi rasprodani? Tako je. Budući da mi imamo programe, da smo imali programe na preko 40 lokacija, fondacija usled pogoršanja epidemioloških mera dala preporuku da se 60% koncerata odlaži, ali to važi za koncerte u ugostiteljskim objektima. Što se tiče koncerata u institucijama gde je publika kupila karte, morat će publika da ima antigenski test koji nije stariji od 48 sati, PCR ili zeleni sertifikat. Ukoliko nemaju, mi ćemo na dva punkta organizovati besplatno testiranje, dakle na Trgu Slobode od 12 sati do 23 sata i ispred gradske koncertne dvorane u istom tom periodu. Hvala, hvala lepo, radujemo se i srećno sutrašnje otvaranje. Hvala, srećno vam. Hvala lepo. Dakle, čuli ste Galu Gajin Milutinović iz fondacije Novi Sad 2022. Novi Sad, dakle, sutra će konačno sa ponosom svetu reći da mi jesmo evropska predstavnica kulture. Čuli ste, sutra ćemo propratiti sve programe, izveštavat ćemo vas u našim dnevno informativnim emisijama o tome, a pratit ćete i prenos na našem prvom programu. Hvala, Milana.